Pevačica Taylor Swift je raskinula 6 godina dugu vezu sa glumcem Joe Alwynom. Pisalo se da su njih dvoje vereni u najvećoj tajnosti, pa čak i da su u braku, međutim to niko nije potvrdio, ali sada prema navodima stranih medija par se rastao pre nekoliko nedelja. Kako izveštava Entertainment Tonight, raskid Taylor i Alwyna je prošao u najboljem mogućem redu bez ikakve drame, ali mnogi su primetili da nešto nije kako treba između njih dvoje, jer se on nije pojavio ni na jednom koncertu na njenoj već sada započetoj turneji. Odnos je prošao i prosto veza se završila. Zato Alwyn nije viđen ni na jednom njenom koncertu, kaže blizak izvor. Inače, Taylor i Joe su svoju vezu držali daleko od očiju javnosti, nisu se pojavili ni na crvenom tepihu od kako su se upoznali. Dakle, želeli su da svoj odnos sačuvaju od svih, ali očigledno je došao kraj. Taylor Swift mu je posvetila mnoge pesme, a sada se priča da će nakon ovog raskida već krenuti da snima novi album posle bolnog raskida. Šta vi mislite o svemu ovome, da li ste ovo ispratili? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending News.